Kako sam već ranije najavila, moj gost u studiju danas je predsednik opštine Gračanica Srđan Popović, sa kojim ćemo govoriti o sve učestalijim incidentima koji su se dešavali prethodnih dana. Predsedniče, dobro jutro, hvala što ovako uživo govorite za našu televiziju. Dobro jutro vama i svim vašim gledacima. Evo, već par dana zaredom dešavaju se različiti incidenti. Prvo, hapšenje mladića samo zato što je branio monahinju. Njemu je određen pritvor od 30 dana. Pa imamo li mi prava na veroispovest i slobodu? Pa strašne su se stvari, nažalost, desile. Niko nije očekivao tako nešto. Vidovdan je stvarno ove godine protekao veoma lepo. Imali smo veoma veliki broj gostiju i, kao što ste i sami mogli da vidite, nikada veći broj ljudi nije bio na Vidovdan. Međutim, eto, desilo se neke scene koje niko nije očekivao. Od hapšenja Podgoričanina na Gazimestanu, posle toga skidanje zastave, gde smo videli da su tu zastavu i zapalili, pa do ispisivanja grafita. Nekako te tenzije ne prestaju i koliko god mi pokušavali i apelovali na policiju i na sve bezbednostne strukture, nekako niko to do sada nije ozbiljno shvatio. Juče kad smo videli da je posle skidanja zastave Srpske pravoslavne crkve da se desio i grafit koji je ispisan, svi smo to shvatili kao jednu vrstu pretnje. Ne smemo da stanemo na tome i jednostavno trebamo uvek pokušavati na koji način da predupredimo stvari, jer sve ovo što se dešava mislim da nije slučajno. Čuli smo evo da je u Gojbolji juče pretučen 13-godišnji dečak. Međunarodna zajednica mora konačno da reaguje i sve nas zabrinjava to zašto se ćuti i zašto se niko ni iz Prištine ni iz međunarodne zajednice ne oglašava povodom svih ovih incidenata. Vratimo se na Jovanovića koji je uhapšen na Gazimestanu. Dakle, on je uhapšen zato što je branio monahinju. Sa druge strane, društvenim mrežama javno kruži snimak paljenja naše Srpske pravoslavne crkve zastave. To je zaista kontradiktorno. Pa tu se jednostavno stvara slika da ovde postoje dvostruki aršini i da smo mi Srbi građani drugog reda, nažalost. I nerazumljivo je to zašto se tako stvari postavljaju ovde na Kosovo, a da su svima puna usta budućnosti i da jednostavno kao da se radi nešto što sve ide u tom smeru, da mi gradimo neku budućnost, a da je na terenu slika sasvim drugačija. Stvarno je veličanstveno prošao Vidovdan, ni malo nije bilo prostora za ovakvim nemilim scenima, da se jednostavno tako agresivno i nastupa od strane policije na Gazimestanu, kao što ste rekli, samim tim što se Jovanović pobunio zato što se pretresala monahinja. Mislim, tu ništa nije bilo čudno. Sa druge strane, isto što su upućene i pretnje paljenjem zastave Srpske pravoslavne crkve, ispisivanjem grafita, ali ono što mogu da kažem je da to nas nije uplašilo i da je srpski narod hrabar i da ćemo se sigurno i dalje boriti za to da opstanemo i ostanemo na ovom prostoru. Dobro, lomljenje i odnošenje zastave dogodilo se u samom centru Gračanice. Pa nekako se samo nameće pitanje šta policija radi? Zato sam ja juče i pozvao KFOR. Zato sam i rekao da KFOR treba da pojača svoje patrole i da jednostavno se, dok se god situacija na terenu ne popravi, nažalost, već duže vreme imamo mnogo situacija gde policija nije odradila posao na pravi način, niti je pronašla počinioce mnogih pljački koji se desile u Gračanici. Imali smo slučaj prebijanja dečaka Luke u Gračanici. Evo sad imamo i ove događaje oko Vidovdana. Policija je trebalo da bude ta koja je trebala da spreči skidanje zastave Srpske pravoslavne crkve, da tokom praznika poveća patrola, ne samo tokom praznika, već i 2, 3 ili 4 dana, to sve zavisi od njihove procene, da jednostavno bude povećan broj patrola, zato što su svi ti praznici gde se skuplja u stvari veliki broj ljudi, isto tako i potencijalno gde mogu da se dese ovakvi događaji. Međutim, policija ništa nije uradila što se tiče toga, nije uspela da
spreči sve to, tako da je to još jedan veliki, veliki minus za policiju. Još jedan u nizu od incidenata jeste ispisivanje grafita na putu Gračanica Laplje selo. Nekako smo navikli na to, nije prvi put. Također nije prvi put da niko ne reaguje. Pa, mi smo do sada imali dosta puta ispisivanje grafita. Ako se sećate, imali smo ispisivanje grafita i u školi u Gljaru, isto tako na školi u Preocu, u Lipljanu. Evo sad se to nastavlja i u Gračanici. Do sada niko nije pronađen pod ljudi koji je ispisivo te grafite koje su zasigurno pretnja našem narodu i mogu da kažem da moramo da smo svesni jedne činjenice, da kad god ne pronađete počinioca nekog takvog dela, onda vi ohrabrujete druge da mogu da rade takve stvari i da prosto prođu nekažnjeno. E, to je nešto što stvarno zabrinjava i to je nešto što stvarno u budućnosti može da bude problem. Sve ove incidente nekako možemo shvatiti kao provokaciju, ali i sinoćni incident u Gojbulji, gde je pretučen 13-godišnji dečak, zaista prelazi svake linije. Pa to je stvarno najstrašnije što može da se desi, a to je kad neko napadne decu. I kad vam jednostavno takvi događaji, mogu slobodno da kažem, dođu kao svakodnevnica. To je posljedica oštre retorike koje dolazi iz Prištine i jednostavno cela situacija koja se kreira sa tom nekom nacionalističkom politikom, mislim da stvara takve događaje. Nažalost, pretučen je dečak u Gojbulji. Ne znam kako to neko normalan može da uradi, pogotovo u ovoj situaciji, ali opet kažem, najžalosnije je što sve to ne dolazi na nikakvu osudu od strane međunarodne zajednice. Da li mislite da bi, kada bi institucije u Prištini reagovale i kažnjavale počinioce pre svega, da li bi se broj incidenata smanjio ili bi... Ma svakako, ja mislim da su sva ta mesta gde se dešavaju, uključujući opštinu Gračanica i okolna mesta, nisu to neka velika mesta gde se ne zna ko šta i kako radi. Mislim, kad bi policija ozbiljno počela da radi svoj posao, da bi svi ovi slučaji bili rešeni veoma brzo. Razgovarali ste juče sa predstavnikom KFOR-a. Šta je dogovoreno na sastanku? Kabinet je kontaktirao predstavnika KFOR-a, odnosno LMT tim za vezu. On je odmah došao kod mene u kancelariju i tema sastanka je bila ta da se prenese poruka, odnosno da prenese poruku glavno komandujućem KFOR-a da treba da se povećaju patrole u opštini Gračanica, da je situacija zabrinjavajuća posle svih ovih incidenata koji su se desila i da se zakaže što je moguće skori sastanak kod nas u opštini. Imate dobru saradnju sa KFOR-om. Očekujete li da će uraditi nešto po tom pitanju? Do sada smo imali veoma dobru saradnju sa KFOR-om. Stalno kad je trebalo nešto, oni su stvarno bili na visini zadatka. Vidjet ćemo sad kako će se postaviti u celoj ovoj situaciji. Pomenuli ste Vidovdan i kako je sve proteklo u najboljem redu, veliki broj ljudi, razne manifestacije. Međutim, svi ovi incidenti desili su se baš u tim danima kada mi proslavljamo naš najveći praznik Vidovdan. Da li je to neka poruka za sve nas? Pa može se reći. Mislim da je Vidovdan stvarno ove godine protekao sjajno i organizacija je bila sjajna. Imali smo veliki broj delegacija. Došao nam je i njegova svetost patrijarh, bio je tu i direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković i sigurno je neko hteo da pokvari sve ono što je lepo bilo organizovano i takvu jednu veličanstvenu proslavu. I mogu reći da Albanci moraju da nauče da poštuju našu istoriju i da moraju da znaju da mi trebamo da gradimo dobro komšijske odnose, da jednostavno ovakve stvari nas ne vode nikude. Ali po različitim izjavama
pojedinih prištinskih političara vidimo da, nažalost, nije tako. Znamo da država Srbija i Kancelarija za Kosovo i Metohiju naročito pomaže svima nama. Kako, da li se dijalogom, pre svega, mogu rešiti ovakve stvari na terenu? Pa to je jedini način. Jedini način s tim što vidite da mnogi Albanci izbegavaju taj dijalog, kao što je mnogo puta predsjednik Aleksandar Vučić rekao da je jedinom dijalogom možemo da rešimo sve probleme. Međutim, mi koliko god ispunjavali sve ono što se dogovorimo, sa druge strane ne nailazimo na bilo kakvo razumevanje. Mi ćemo ostati sigurno posvećeni dijalogu, ostaćemo posvećeni miru. I ovom prilikom bih rekao to da naši meštani ne smeju da nasedaju na bilo kakve provokacije, a mi ćemo se sigurno boriti i sigurno ćemo se boriti za pravdu i da se svi ovi slučajevi i sve ovo što se dešava ovde mora rešiti. Mi se zaista nadamo. Svi ovi incidenti svakako neće ući u njihove izveštaje. Pa, potrudit ćemo se da moraju da ih ubacu u svoje izveštaje, kao što sam rekao. Znači, mi ćemo insistirati na tome da se sve ovo reši i ovo se mora rešiti. I koliko god budemo nailazili na provokacije ili na neke stvari kojima oni misle da mogu da nas uplaše, ja vam odgovorno tvrdim da neće uspjeti u tome. Dakle, vaša poruka našim meštanima je da budu istrajni, da ne nasedaju na provokacije? Tako je, znači da budu istrajni, da ne nasedaju na provokacije, da ne nasedaju na nešto što može da izazove možda neke veće incidente, a mi ćemo insistirati na tome da institucije koje se bave, odnosno koje su odgovorne za bezbednost, da rade svoj posao ono kako treba. Predsjedniče, hvala vam još jednom na ovom gostovanju.